svima ljudi. Znači danas ćemo da igramo Minecraft. Uj, koji sap ovo? Gde si? Uvijek Sara, to si ti? Da. Izgleda ljudi imamo neko malo i gosta. Dođi vam. Da znači ti ja već ove stvari koje mi ne trebaju. Ovo, evo ti ovo i dođi na crafting table. Otkud on pa sad ode ljudi. Dobro, je mnogo gosta, dobro. Imaš tu crafting table, evo ti ga crafting. Ovdje imamo 2 kreveta. Izvinite ljudi, nisam ni ja znao da on dolazi da vam kažem najjasnije. Mislim da se svidio onaj prošli video što smo snimali. Tako da, evo veliko da nastavimo, evo ti pola hrane. Evo sad ću samo da stavim ovdje cool. I ako hoćeš, idemo da rudarimo po prvi put na ovom serveru. Prvo što će nam trebati, možda jer bi mi dao stikove ako imaš. Nemam. Ajmo, idemo samo po malo drva. Zašto moramo prvo se ne spremimo za to i onda ćemo ići rudarenje po prvi put na ovom serveru. U sljedećoj epizodi budite spremni, pravit ćemo kuću. Pa, spremite. Šta radiš ti? Cepam drvo. Aha, vrati se dole. To ću, evo. I daj mi to kamenje ako imaš. Imaš kamenje? Malo su ovo čudno, daj mi se na kamenje. Kje? Ja sam lagano napravio pickaxe. Ali dobro, to nam je i trebalo. Davat ću ti ja pickaxe. Imaš ti drva? Daj. Evo tebi 3 baklje rane koristim gamma mod. Evo 3. I ovdje će nam biti rudarnik, tako dajmo, krenimo. Ja koristim gamma mod. Aha, onda okej. Koristim ga ja. Idemo zajedno. Na 37. Dobro, pa blizu smo ljudi. Ljudi, sad smo blizu i... O, pećina, yes. Iron. Kupi iron. Gdje si ti, pa ti si na drugoj strani, aj. Idemo na tvoju stranu. Kupi iron. Baby! Eko! Please help me, Lelo. Aha, moram nešto. Idemo ovamo. Idemo po iron. Stani, ugledaj. Gold. Ne možemo gold. To, ja sam se popeo. Sačekaj. Veliko me sačekaj. Gdje si ti? A malo umiram.
Samo ide vrlo puši. Ovdje dođi. Ja sam iskopao iron nazov. Dobro, ali idemo vamo samo. Isti kurac ne može. Ali bih. A Meni dobro, za sad... Lazare, meni kažeš da ne psujem, ti si se psovao. Izvini. Ok, uzmi ovdje iron. Stavi onaj kao zvuk bip. Naravno. Nastavljamo. Ok. Uju. Alo. Ravin. Iron, naš sam ja. Znači, samo trebaš dođi vam. Prati me. Jesi nahilovan? Da. Prati me samo me prati. Prati me. Odi pripremi mač. Skači. Pazi! Drži! A ne može, ako ju vodi neće napraviti. Ok, bravo. Iron ovdje. Iznad. Da, i ti idi iznad, ja ću ovdje. Ljudi, ovo će malo biti zanimljivija epizoda, zašto ćemo ja hajpovam i sve. I onda kad god da snimam s nekim, neće mi biti dosadno i imat ćete i još videe gdje ćemo biti baš puno zajedno. U nekim istim ovakvim videima, znači isti svijet će biti, može ponekad biti single player, ponekad će biti multiplayer. Daj se da. Ok, ovdje. Evo ga odavde. Iron. Pa creeper. Imamo reston, mi nemo... Alo! Još veći ravin! To je pećina, nije ravin. Pa kopaj iron. Čekaj, treba blokovi. Iron je propušten. Ode u pećinu. Ova pećina. Alo, šta je Bruno? Ko je? Ono što si ja. Dobro. Ko je? Neki ovo vidiš? Pa to ti je nova hobotnica u nove verzije. Kako ne znaš. Dođe iskopam iron. Ja kopam vodi, ima vodi. Koliko za sad imaš irona? 16. Koliko? 16. Koliko? 16. Ok. Tako da, dobro. Kog ti? 43. Uju, pa stek imamo. Dobar stek. Ovdje ako ne nađemo diamante, stvarno ne znam. Alo, dođi do mene. Evo. Znaš koliko ih ima? Pa prvo pokupi taj iron. A da, ne mislim. Evo imaš ovdje iron i ja ću ovaj iron. Znači, irona kilo, brate moj. Ko da ti je ovo neki biome irona. Da. Ko, brate, ko bukvalno Nešto kad imamo odeš u tamo, planine. Zato što u planinama kad odeš... What the? Ovdje imamo velike šanse za diamondima. Jer, pa aj pogledaj koji je blok. Čekaj da im... Čekaj, sad ću da im... 8 i još nema bedrocka. Druže, mi smo na 8. Alo, vam. A bedrock ti je tek na minus... Minus... 50. Tako. 50. Minus 60, tako da. Morat ćemo još malo i hranu da stavimo se peče. Opa, iron. Ja imam još hrane, ali ne pečene. Diamond! Ozbiljno. Da. Pravi crafting table. Pravi crafting table i onda furnace. Pa prvo ja da odem po ti diamonde. Stavi ti, evo sad ću ti dam ja drvo. Eto ti ga i evo ti ga par malih ovih kabelstona. Eto ti ovo, još kabelstona. I ovo još malo. Eto. Ja se dropujem tamo do ovih djavola. I napravi možda bucket, napravi. Treba će nam da bi sišli do skroz dole ovdje.
Ja sam ti rekao, ovdje su najveće šanse za diamond. Čekaj, je li ono tamo diamond? Nije, to su ti ove neke male kurče. Mislio sam ja tako u prošloj epizodi da su... Eno ga još jedan diamond! Ne, to ti nisu diamond. Jeste! Gdje? Tamo je, ovamo. Gdje bre? Ovamo, evo ga ovamo. Vidi. Ej, stani, pa sačekaj. Vidi stvarno. Idi ti traži još samo dok ja idem tu. A ću male gomiljeni dobijaju, po par njih se dobije. Alo, dođi vamo, znaš koliko ima irona? Dobro, peče se iron, treba da... Napravi meni pickaxe i napravi mat obojici. I bucket napravi. A dobro, Lazare, nemam to, nije se već toliko irona ispeklo, druže. A dobro, ali treba. Možeš da sačkaš tu, ja ću ovdje da skupljam. Iron. Alo! Ne, nije dan, znaš kako se sutra ovdje dan. To ona lišća, ona. Da ti lišća na diamond. Pa veruj mi, ja u prošloj epizodi sam... 3 diamonda! Imam. To je to. Samo 3. Nije to baš samo, vrate moji. Stani, ja ovdje tražim još diamonda. Evo. Hoću morati na jednu način da pređem. Ajde, ćemo. Ćao, Lazo. Gdje si? Beži dode. Aha, idemo vam, preti me. A Drži, drži. Drži. Ok, daj mi sam. Evo ti ovo. Ali, uzima da ovdje, brate, iron. Pazi. Ja te stavim. Ajmo, Lazar, vratimo se po onaj iron. Beži. Ja te pesam. Alo, i tu još jedan. Ja nije pisam, alo. Još zombije. Da je, ja te štitim. Ali daj mi malo hrane. Evo ti ovo, to je jedino što imam. I ići ćemo da ispečemo još hrane, imam ja po sebe hranu. Ajmo, Lazare, koliko imaš HP-a? O, dosta. Skoro full. Okej. 2 srca jedino nemam. Znači imam 8 srčića. Ovamo, Lazare. Da, to. Ovamo. Štitim te. Moćemo da napravimo još 2-3 furnasa. Ovamo, pazi. Znaš kada ćemo se mi vratiti kući nekad? Evo ga, tu koliko si ispeklo. Pa dobro je. Znači po mačevi da nam napravim. Hoćeš da ovdje... Ajde da nam bude neka bazica za sad, dok smo ovdje. Dok majnemo. Čekaj, Lazar, evo ti sword. Ja ću da bacim ovo moje kamena. Evo ga. Uzmi malo kola. Ma imam ja kola kod sebe. Ok, tu ja moram da uzmem, meni treba... Znači, louse, ok. Stavi tu malo šta ćemo tu? Stavi tu malo kola. Nemam ja, moramo odavde ću da uzmem pola i onda ovako. Stavi tu. Ovako i onda da ćemo... Pa mogli smo tu da stavimo. Ne, nema veze, pa zato što mora malo drugačije da bi se preispekla. Kontaš. Evo ti tako što Lazar. radi. Evo ti hrana. Nego Lazar, dao sam ti carrot. Koliko imaš irona? 14. Napravi mi bucket. Evo ti. Sad ću ja vratim.
Tu se vrnem. Da se vrnem. Snimite ljudi. Okej. Ali od 20 minuta je, brate, video. Naravno, nema veze, može i 40 minuta. To jest ne, ajde još malo ćemo. Ljudi, treba će nam još malo minuta i onda završavamo. U sljedećoj epizodi možda... U sljedećem delu ćemo snimiti možda još Diamond. Da, u sljedećem epizodu, da. Ali naš sam Diamond, propustili smo Diamond. Gdje? 1, 2. 2? Dobro. Ljudi, vidimo se u sljedećem epizodu i pozdrav. Hoću sad... Ljudi, pozdrav svima ljudi, znači danas nastavljamo ono što smo radili, a to je gdje je bio Veljko, dobro, Veljko je došao i Veljko je ponovo došao, to je Veljko je došao, iz nebesa, iz lepe. Neba. Iz neba, to. Zato što je otvarao laki blokove. Da. Tako da, i ovdje smo zastali u ovom rudniku, našli smo na zadnje diamondi i sad nastavljamo. Nadam se da će se svidjeti ova epizoda. Ja se sad ovdje vraćam do Veljka, zato što sam išao samo da pokupijem water bucket. Ali ja ću da umrem. Nemoj. Neću pustiti da umrem. Ja ću da umrem. Ljudi, evo nas ponovo, znači vratio sam se do itema. Posle bar dugo. Tako da evo vraćam se sad do Veljka. Imam nešto za tebe. Dođi. Šta? Oju. I ljudi, izvinite što morao sam mali presečak da uradim. Zato što već dugo i traje i sve. Meni trebalo pola sata da radim to, tako da. Smo se vratili. Veljko, siđi dole. Evo, stižem. Zašto? O, vidim. Ne, nego samo da bi istraživali, oni nisu ništa. Oni mogu lagati. Diamond! Diamond! Tu! 1. To mi ti kažem, to je shit. To je shit. Kad dobijemo i ne treba mi. Diamond! Jeste. Koliko brzo nalazim. Ja idem po njega. Aj, idem ja tam da imam, ali... 1. Au, ovo je nešto više. 3 barem. Će biti sad. 4. 5. Da, 5 diamonda sam skupio, imam 10. Koliko sad imaš? Diamondi! I to 2 vidim! Ima više. Koliko smo laki? Pa ne znam se za džabe laki. Da idemo. Samo 2. Dobro je. Pa dobro, 2. Čekaj, ti sve ukupno imaš 10, jel? Ja 3, to je 13. Znači imam... Ozbiljno. Stani, ovdje je jedan skeleton, moramo gubiti. Ljudi, ovo je... Laki epizodi. Što bi se rekao... Naš sam onaj... Minecarft. Ljudi, ovo vam je Diamond Lucky epizoda. Tu je naš si ti. Alo, propustili smo često onaj. Sad ću vidim što se nalazi. Okej. Dobro, rail, nim tek. Diamond! Koliko? 2. Koliko nas je, joj, miloj, skuplji malo railova. Treba će nam neka. Diamond još, brate, ali van ovog Minecarfta. Skuplji railove. Dobro, skupit ću i samo vidi, evo 2 diamonda. Oh my god, nemam što da kažem. 1 diamond, 2 diamonda,
I pao sam bukvalno još jedan lavin. Chest, name tag, bread, ovo za sađenje, ovo i 11 torčeva, ne trebaju mi torčevi. Koliko imaš diamonda, Lazo? 13. Nema su vjetrovni pacovi. Lazare, je druži, imamo sveukupno 20 diamonda. Ja, ljudi, stvarno nemam riječi da kažem, ali nemam riječi, totalno. Znaš kad ćemo mi reći na našu kući? Napada me ovaj otrov. Znam, ja sam sad bežao njega 10 minuta. Evo ga. Pa mi te vezano. Jebavate, a? Diamond! Majke ti više, pa mene su smorili ovi diamond. Lano sam ovdje, znači diamond taj koji nisam pokupio i pa sam... Ovo ti, brate... Drže, ovo ti kao da nalaziš gold. Alo, diamond. Ljudi, svi u komentare, diamond, ne znam. No, 18 diamond. Koliko imaš, 18? Da. Ja 8, to je 26, Lazo! Mi nismo radili. Znači ja više neću vama da idem zato što... ti znaš uopšte gdje se nama nalazi ona baza? Da. Ne jebi ga, vodite te mašine. Pa dobro. Evo vidim te. Dobro, vidim ja tebe. Ajmo, radim. Pa gdje ideš? Ja tražim častove i to. Pa ajde idemo na baze sad. Ajde. A brate, izgubit ćemo bazu. Mojma, nećemo ti, veruj ti meni, samo mi izađemo i ja hoću s posla. Ajde, hoću s posla. Gdje ti ona Da. Samo ti pričam. A tamo je dobro. Aha, mislim da ja imam to. Ajmo. Ajde, pričam. Stavite li još muziku. Ajde. Uj, pao sam. Možeš malo da nemam blokova, samo ne sam iz blokova. A? Ne treba. Pa pao sam negdje i nemam blokova. Jao, isključio si vodu. Ne. Aha, ovamo je, ne. Dobro, tu je. Ajmo ljudi, nastavimo. Eto. Dajmo ti! Gdje? Možda mi daš blokove, molim te da mi daš blokove. Nemo, molim te, posedaj me. Ajde, ti blokove. Alo, viš koliko ih je? A vidim gdje daj mi. Alo, idi uz vodu, pa ćemo iskrnjati. U vodu, alo. Dobro. Ovaj mali ne zna da pliva, ne znaju ni oni. Samo doći. Čekaj, moram po diamond. Gdje morinju. Šta ih je, bato? Penji se. Alo, koliko ih je? Druže. Beži, alo, sad trči. Sad. Trči, pazi, juri te beba zombi. Ne znaju ni da plivaju. Creeper zna. Da, Creeper zna. Ali je pao. Što mi je? Ti si uzeo sad vajru. Ajde bre, imalo 30, opusti se. Možda skočimo da ih ubijemo? Nemoj. Ajde. Ne. Baš. Alo, ubićete majke. Daj vodu. Penji se! Vidi kolika ih je rula. Daj.
stvari znaju da se... Au, creeper. Skrljaj creepera. Nije ćete usta, čujem. Ajde! Pa Lazo! Sad još. Šta im, hoćeš da craftamo chest plates? A dajmo onda. Let's go! I da umremo zombije posle vodu. Lazare, ubići. Alo, ko ću da stavim, ko ću da stavim? Možda ću da umrem. Creeper me spasio, možda me Creeper spasio. Ajde. Hvala Creeperu! Ne, ne! Šta mu? Eto ti kakar, eto ti karma, drugar. To svi mi nisu učinili nikakvu karmu, što je najjače. Dođi vam. Lazare, imam nešto za tebe. Neću ja ništa od tebe, molim te, bato. A nije u pitanju... Ali daj mi, molim te, blokove, barem stek. Nemam ništa, brate, nemam ništa. Ne blokove. A, blokove. Tako. Blokovi. Hvala. Za blokove, hvala. A nisam pao, čini ti se. Ajdemo da ih ubijemo. Ti si ko... Ajde. Aj, Lazar skači. Ima, ajde, čao. Alo. Stvarno neću snimati, jebote.